Samo voz, nemoj se koncentrisati ništa. A ja ti, ja ću drugu sama. Polako, polako. Ajde. Samo ti voz, polako. Brže. Brže. A ja ću treću. Dobro. Djeco gledaj na put. Tako, tako. Brže. Malo glas. Ajde, Miki, malo glas. Tako je. Krale. Pik, pik. Evo. Malo glas. Malo glas. Jelena, voz tam. Pa gledam. Lako. Ne tako. Malo glas. E sad ću četvrtu. Kako četvrta pola? Gas. Ima neki svijet, pa otaj sam. A? Ima svijet. Aj voz, treća, brže! Tu, maco, tu. Ma de, boli ti, baš te briga, ajde, voz, samo ti voz. Ništa, to je opušta. Tako i treba. Mogu četvrtu. Ja. I jesam sam dobro mjela. Jes, ajde. Brže. Ne čut. Malo. Da čut, Jelena. Mi da vozimo što za 70. Po ovakvim putem 70 nije dobro. Svet. Ovako. Ajmo treći. Ajde, malo brže. Dođe. Ovo je sada, što ga ti lijepo zveš. Onaj što ne hoda dobro. Joj, brže. Mogu četvrti. Ja vozim. Ajde četvrti. Miki, već promijenim brzinu bez tebe. Hajlo. Jelena, polako.